šta će biti onda, kako ćemo izbegavati pozive za vojsku? Šta će biti s kućom? Pozive za vojsku, pozive od izvršitelja, pa ja mislim da ti nemaš prekršene sudove. Kao i svi Srbi pištoljem. Upucaš dron i čao, druže, yes, nema ga više. Specijalna nova usluga, skidam dronove koje vas jure. Znači, kad vidiš drona donosi plave koverte. Lovci na umjesto lovci na jelene, lovci na dronove. Dronolovci. Dronolovci. Kako beše ono, dron umire prvi, kako beše to, ima neki film. Dron umire poslednji. Dronovi umiru pevajući. Dakle, dronovi umiru. Kad dronovi utihnu. Kad dronovi utihnu. Dronovi rano lete. Dronovi rano lete, da. Ko rano rani, dva drona brani. Grabi. A nije da grabi, mi se nije ribe. Nije mi se ribovalo. Ko dronome jamu kopa sad, ajde, dakle, idemo sad. Tako je. Razumeš. Ko dronome jamu kopa, sam kod izvršitelja upada. Ako vam se dopada Budskast sadržaj, pogledajte neki od prethodnih klipova i pretplatite se na naš kanal.